U sedištu Bezbednostno-informativne agencije Svečanom akademijom obeleženo je 125 godina od osnivanja Odeljenja za poverljive policijske poslove i 22 godine od osnivanja agencije u sadašnjem obliku. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je da nikada nije bio veći pritisak iznutra različitih spoljnih službi da skrenu put Srbije, poručivši da naša zemlja mora da sačuva mir i obezbedi ekonomsku sigurnost za građane. Polaganjem venaca u sedištu Bezbednostno-informativne agencije odata je pošta poginulim pripadnicima službe. Direktor Vladimir Orlić poručio je da civilna služba bezbednosti kao nacionalni štit u vremenu velikih izazova čuva otadžbinu kao slobodnu, suverenu i nezavisnu. Mi ćemo, poštovane kolege, pripadnici agencije, da uradimo sve što je do nas, da ona upravo takva i ostane. Da uvek bude slobodna, da uvek bude ponosna, da nikada ne služi tuđim, već da samo bude okrenuta našim državnim i nacionalnim interesima. Da pritisci nikada nisu bili veći, ukazuje predsednik Aleksandar Vučić, ističući da je jedino dobar put Srbije. Ja nikada nisam osjećao toliki pritisak iznutra, zato što su svi igrači različitih službi, zapadnih i istočnih, pritisnuti da ostvare rezultate koje spoljne strane službe od njih traže. Za mene postaje gotovo nemoguće da izdržim taj pritisak. To je na dnevnom nivou mojih kolega i prijatelja, i sa jedne i sa druge strane, želeći da skrenu put Srbije negde drugo, ili kako oni to smatraju, u pravom smeru. A taj pravi smer je ili ovamo, ili onamo. A nikako ono što smo mi uz podršku naroda zacrtali, a to je srpski smer i naša politika i jednaka ekvidistanca prema svima. Odgovarajući na pitanja novinara, predsednik ocenjuje da rezultati popisa u Crnoj Gori pokazuju da je srpski narod razumeo da može da opstane samo očuvanjem nacionalnog, kulturnog i jezičkog identiteta. To je dobra poruka i za nas u Srbiji, ali i za Srbe svugde drugo, ali i za one koji su rešili i koji su mislili da je moguće da brutalnim kampanjama ruše ne samo pozicije srpskog naroda, već njegov identitet, njegovo pravo na život, pravo na jezik, pravo na ćiriličko pismo i na sve drugo. Pokazalo se kao neuspešno i pokazalo se da smo uspevali da ujedinimo narod. Upitan za protest u Loznici protiv rudnika Rio Tinta, kaže da je na skupu bilo prisutno najviše 1300 ljudi, a da je u celoj zemlji u odnosu na ranije broj građana koji imaju negativan stav prema projektu Jadar dvostruko manji. Imali ste u jednom trenutku 83% ljudi koji su bili izričito protiv iskopavanja litijuma. Taj broj se prepolovio i bit će još manji. Odluku o odlasku na summit BRICS-a u Ruski Kazanj saopštiće u nedelju ili najkasnije u ponedeljak nakon važnih razgovora koje će imati narednih dana. Očekuje oštre reakcije. Budem li rekao, idemo u Kazanj, obelodaneće kraj evropskog puta Srbije. Srbija se konačno opredelila i uništila sebe. Budem li rekao ovo drugo, Vučić je izdao Ruse i napravio ne znam šta. Tako da šta god da uradite uvek, ćete biti krivi. I to onim istima koji nemaju nikakvu ideologiju. Povodom jubileja službe, direktor Bezbednostno-informativne agencije uručio je predsedniku Srbije zlatnu medalju za zasluge prvog stepena.